Vraćamo se na novosadske priče. SUP ili uspravno veslanje na dasci u poslednje vreme jedan je od popularnijih sportova. Prednosti su brojne, između ostalog poboljšavate ravnotežu i radite na ličnoj stabilnosti. A u okviru kajak kanu kluba Liman možete savladati veštine uspravnog veslanja i uživati u svim tim mogućnostima koje donosi taj sport. Naša dežurna ekipa je na Šodrošu, posetila je ekipu koja vežba. Dunja Kovačević zna sve potrebne informacije i evo upoznaće nas malo sa svim tim prednostima sporta. Tako je, verujem da svi oni koji su već probali veslanje na dasci, da će se složiti da je to pre svega jedna prava avantura, a sa druge strane to je sport koji je u svetu sve popularniji. Upravo zato danas vam donosimo sve informacije, a naš današnji sagovornik je Milan Borišev, predsednik kajak kanu kluba Liman. Milane, dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Eto, danas ćemo razgovarati o veslanju na dasci, koje su zapravo prednosti, a kasnije ćemo se osvrnuti i na opremu, šta nam je to sve zapravo potrebno od opreme. Pa, jedan od razloga zašto je ova daska, takozvana SUP daska, postala jako popularna, jeste što je jako praktična i jednostavna, prijemčiva za svakog koji ne mora da bude nešto specijalno obučen. Evo, mi smo danas u kajakaškom klubu, mi smo ovde sportski, takmičarski klub, takođe rekreativni klub i pravimo neku bazu okupljanja oko svih vodenih sportova, pa je nekako i SUP daska došla po tu kapu. Naravno da kajakaš koji je obučen vrlo lako savlada ovo, ali sama daska je toliko jednostavna za korišćenje da zaista svako može da vrlo lako nauči kako da se s njom ponaša i da iskoristi za zabavu na vodi, da nekako približi taj život na vodi na razne načine, raznim aktivnostima. Kad ste na moru, kad ste na reci, na jezeru, svugde ona može zaista da posluži i starijima, a i deci, naročito deci, pre svega. Nisam probala, ali moram priznati da mi deluje stabilno. Jel jeste stabilno? Jeste, jeste. Znači, SUP daska je izuzetno stabilna. Koji bi bio, recimo, najbolji pokazatelj? Jedan odrastao čovjek poput mene, kad upadne u vodu sa nje, vrlo lako može na nju da se popne. Znači, penje se kao na splavu, ona se skoro uopšte ne naginje, vrlo malo, ima široku ravnu površinu dole, kao ovi dunavski čamci, tako da je stabilno zaista izuzetno. Mi nekad ovde u kajak klubu posle treninga imamo po 8 dece istovremeno da se penju na tu dasku, guraju se, skaču sa nje. Tako da što se stabilnosti tiče, to je nešto što vrlo brzo čovek shvati da se ona ne može prevrnuti. Ona malo onako se klima, pa čovek u početku ima neku reakciju, ali posle već jednog minuta to prođe i tako na kraju bude sve okej. Pomenula sam u najavi da je ovaj sport u svetu sve popularniji. Kakva je situacija kod nas? Pa i kod nas je to tako. Naravno, u svetu je to tamo gde je krenulo, brzo bilo popularizovano. Kod nas nekako zadnjih godina, naročito čini mi se od ove pandemije, kad su ljudi nekako malo više se osvestili i orijentisali ka boravku napolje u prirodi, i tada je nekako, čini mi se, to buknulo generalno. Te sezone mi smo ovde imali jako puno prilivi dece i za kajak, ali i za ovakve stvari, za rekreaciju, kajaku i na SUP daskama. I vidim sve više ljudi dolazi kod nas i informišu se i pitaju nas i ima da se kupi maltene u svakom većem marketu. Tako da popularizovalo se to zaista. Zato što je zaista praktična stvar. Kako se kreću cene? Pa cene zavise i cene polako koriguju neko svoje kretanje ka dole, to ide, jel? Do pre, šta znam, godinu, dve, nije se mogla nova daska naći ispod 300, 350, 400 eura, sada već može i to, na nekim popustima. Nove daske čak za ispod 200 eura možete naći tu i tamo, ali uglavnom je cena oko 300 eura, neke daske, da kažem, normalne veličine i dobro kvalitete. E sad, vratit ćemo se na sport. Kažite nam kako izgledaju takmičenja, kako se zapravo realizuju? Da, pa takmičenja, kada je u pitanju SUP kao disciplina, su došle upravo nama, kajakaškim savezima, nekako da se bavimo time, zato što je bilo prirodno, jel? Da mi to znamo. Čak i na svetskom nivou takmičenja na SUP daskama su pridružena kajakaškim takmičenjima. A u suštini u takmičenju na SUP daskama postoje discipline, već neke, prosto zato što jedna ovakva daska, koju bih ja nazvao recimo opštom ili rekreativnom daskom, je
idealna za nekog ko uči, ko će samo da se zabavlja na vodi, ali sad već postoje takmičarske sub daske, to je sad već se izdvaja u posebnu disciplinu, koji su dosta uže, nestabilni i to je zaista već za nekog iskusnog, da ne kažem, profesionalca koji svaki dan vesla. Jednostavno imate takmičenje na kratke distance, gde se između startne i ciljne linije praktično trkaju ljudi, a još popularnije su takmičenja da se radi s okretima, da imate bove kao ono u jedranju. Imate bove, onda krene po njih 10, 20, 30, pa se guraju, pa je onda tu malo i taktike ko će kako da se snađe. Jako se uvežbava taj okret gde bukvalno jednim potezom vesla i prebacivanje težine na zadnji deo možete trenutno da okrenete. To je recimo baš zabavno gledati. Ja vam sada predlažem da mi upravo vidimo to, jel može? Evo, ja ću vam malo pokazati. Ajde da pogledamo. Eto, dakle, poštovani gledaoci, kao što smo i čuli, ovo je vrlo jednostavan sport. Dakle, prednosti su brojne, tako da ukoliko ste zainteresovani, članovi Kajak Kanu klub Liman su vam na raspolaganju. Vama je potrebna isključivo dobra volja i naravno da ste plivač, to se već nekako i podrazumeva. Evo sada možete upravo da vidite. Meni lično deluje zaista stabilno. Nisam probala, moram priznati, ali verovat ćemo Milanu. Toliko. Ja, Dunja, da, sjajno, fantastično. Da. Evo, dala nam je dobru ideju za... Šta bismo mogli da pokušamo, ali tako, tokom ovog letnjeg perioda, da naučimo, da savladamo, tako, naučimo, da se otisnemo, kako ne.